Dela Božja. U nekoj dalekoj zemlji živeo je car, koji se pod starost zaprinu i zapita. Eto, reče on, ja sam se u svome veku svačim zadovoljio i nije bilo stvari u domašaju čovečijem koju nisam video. Jedno pak ne poznatoh u životu. Nisam video Boga, hoću da ga vidim. Pozove svoje velikaše, mudrace i sveštenike i reče im: ako mi ne pokažete Boga, sve ću vas lišiti čina i ljutito kazniti. I dade im roka 3 dana. Ovlada briga u dvoru, oboriše glave dvorani i snuždani premišljaju. 3. dana o roku, tačno u podne, zovne ih car. Umukli mudraci, sveštenici i velikaši, a strašne reči grmljahu iz carevih usta. U tom času naiđe jedan pastir i reče caru: dopusti meni da ispunim tvoju želju. Dobro, odgovori car, samo pazi, glava ti igra u tvom odgovoru. Tada pastir izvede cara u dvorište, pokaza sjajno sunce i reče: gledaj. Podiže car glavu, htede gledati, no svetli zrak sunca udari mu u oči, a on savi glavu i zakloni oči. Šta hoćeš, zar da oslepim, viknu car pastiru. Gospodaru, reče tada pastir, pa to je samo jedno od dela gospodnjih, samo neznatni zrak veličine njegove, sićušno ognjište plamteće vatre Božije. Kako ćeš ti prići njemu i videti ga slabim suznim očima? Dopadne se to caru i on reče pastiru: vidim da si pametan i razuman i cenim tvoje objašnjenje. Odgovori mi još na jedno pitanje. Šta je bilo pre Boga? Razmisli pastir pa odgovori: molim te, gospodaru, ne srdi se, nego broj. Car poče: 1, 2, 3. Ne, prekide ga pastir. Nemoj tako, počni brojati pre 1. Pa kako se to može? Pre 1 nema ništa. Eto vidiš i sam, gospodaru. Tako i pre Boga nije bilo ništa. Ovo se još više svidi caru, te reče pastiru: obdarit ću te bogato, samo mi odgovori i na 3. pitanje. Šta čini Bog? Vidi pastir da je omekšalo srce carevo i reče: dobro, ja ću i na to odgovoriti, ali ispuniti najpre moju molbu, da promenimo za časak odelo. I car skide svoju odeću koju obuče pastir, a sam obuče pastirevu odeću. Pastir se uspne na presto, uze skiptar u ruku i pokazavši na zbunjenog cara, dole reče: eto šta čini Gospod, jedne diže na presto, a druge obara i skida dole. Zatim obuče svoju pastirsku odeću. Zamisli se car, duboko mu se u dušu urezaše ove reči i ushićen radosno povika: eto, sad vidim Boga.